Stiže leto, omiljeno godišnje doba, vreme odmora, kupanja, sunčanja, ali i visokih temperatura, koje stvaraju probleme građanima i svakako onemogućavaju normalno funkcionisanje. Kako se rasklađujemo za vreme vrelih letnjih dana? Najčešće idem na bazen i na Ciganliju i na more. Evo upravo vidite, jedemo sladoled i sedimo po kafićima i pijemo hladno piće. Odem na bazen i se istuširam, eto kako se osvežem. Sokove slabo pijem i to. Jer to ne vredi, to je slatko i obično vodno. Svake letnje sezone stručnjaci upozoravaju da treba da se čuvamo i da ne izlazimo na sunce ukoliko nije neophodno. A šta je prioritet? Kada su tako visoke temperature, potrebno je naravno nositi mnogo više tečnosti nego što je uobičajeno, tačnije uobičajeno preporučeno. Obično je preporučeno unositi negde oko 2 litre tečnosti, ako neko ima prosečnu telesnu težinu oko 70 kg. Moja preporuka negde oko 3 litre dnevno. Prekomerno znojanje je glavni uzrok gubljenja tečnosti iz organizma, dovodi do dehidratacije, a glavni simptomi su umor, dezorijentisanost, malaksalost, glavobolja, može imati teži i lakši oblik, a leči se... Blagi oblik dehidratacije se leči nadoknadom tečnosti, oralnim nadoknadom tečnosti, a ozbiljni oblici nedostatka vode u organizmu se leče intravenskom terapijom. Voda i leto idu zajedno pod ruku, zato bez flašice ovog hladnog napitka ne izlaziti iz kuće, jer bolje je sprečiti nego lečiti. Budimo savesni i povedimo računa o svom zdravlju.